Ja sam Arsen, ministar u Kumu. Ja sam Miloj, ministar u Zet. Dobro, onda, izvolite, uđi. Pa kume, da ti čestitam. Nadam se da će sada država, a i mi iz familije imati neke koristi. Čestitam ti ja, gospodine ministre, ovaj Zet. Hvala. Nego, da ste, gde je ostala Rodina? Rekao sam da dođete do jedan, da odemo do Župane, da proslavimo moj izbor. Gospodine ministre, ovaj Zet, rekli su da će zakasniti 15 minuta dok se doteraju. Dobro, za to vreme odam ja do predsjednika vlade, da završim neki posao, a vi me ovdje sačekajte. Videli? Šta? Njega. To su? Jest, njega. Ministra. Videli šta je vlast? Vidim, ali samo nešto ne razumijem. Gledam te, pa ne razumijem. Šta ti bi, te su ono ko klanjaš svome rođenom Zetu? Ne klanjam se ja Zetu. Šta ima Zetu da se klanjam? Ali vlast je, brate. I ti misliš da ja hoću da se klanjam? Ne, brate. Nego tako, kad najde vlast, a mene nešto štrecne u kičmu i samo mi se leđe savi. Svakoga po nešto štrecne. Tebe, na primer, štrecne kad ti neko pomene 100.000. Pa štrecne, boga mi. Eto vidiš, tako i mene štrecne u kičmu čim se pomene vlast. A jesi li ga video kako ume da bude vlast? I kako zvanično govori? S visine, u tome se vidiš i sastoji vlast. Da umeš s visine govoriti, da bi ovi dole osjetili koliko su niži. Kako to s visine? To ne razumem. Eto vidiš, nas dvojica smo skoro isti po visini. Ne možeš ni ti meni, ni ja tebi s visine govoriti. Ali... Popni se oko kume. Ama. Popni se kad ti kažem. Osjećaš li da si sad viši od mene? Pa osjećam. To ti je recimo prvi stepen vlasti. Naprimer, predsjednik opštine ili slično. Ja ostajem dole, ja sam narod, a ti si više od mene. Vidiš li preko moje glave? Vidim. Tako, vlasti, treba da gleda narodu preko glave. A sad, kume, popni se na sto. Ama kume, gde ću ja? Penji se, molim te. Osjećaš li sad na još većoj visini? Osjećam. To ti je recimo visina narodnog poslanika. Ja, narod, gledam tebe u stomak, a ti mene... U tebe. Tako je, ali sad, kume, sad tek ima da vidiš. Šta sad, pobogu Aso? Sad ćeš tek da vidiš šta znači s visine govoriti. Popni se sad na ovu stolicu. Ama kume, nemoj pobogu. Sve što smo radili do sad ti ne vredi ništa bez ovoga, jer to je ministarska visina. Treba da vidiš kako se sa te visine gleda. Moj kume, šta sad vidiš? Ne vidim ništa. Tačno, vlast sa te visine ne vidi ništa. A vidiš li narod, odnosno mene? Vidim te onako ispod oka i pravo da ti kažem, izgledaš mi mali. Mali? I to ovako, kad uspravno stojim. A kad me ono što ti kažeš treti do kičmu pa se savijem. Sad si mi još manji. Vidiš, ja tebe kad pogledam ne vidim te glavu jer si na velikoj visini. Zato narodu izgleda da vlast nema glavu jer je ne vidi. Nego Miloje, čuješ li ti mene, čoveče? Ćuti, ne ometaj me, ja sam vlast, gledam u budućnost Srbije. A jeli, baš me interesuje da li naši potomci znaju nešto o nama, o našoj prošlosti, slavili Svetog Savu, Nemanjiće, Karađorđa, Lazara, Njegoša, Nikolu Teslu. Ma kakvi naši velikani?
ne postoji, pa šta onda postoji u toj našoj budućnosti? Evropska unija, evroatlantske integracije. Šta to govoriš, čoveče? Ja ti kao narod ništa ne razumim. Šta to radiš, čoveče? Zavrćem nogavice. Ali zašto? U Briselu pada kiša. Šta? U Briselu pada kiša, a ti u Beogradu zavrćeš nogavice. Sačuvaj me, Bože. Nego, kad već pomenu Beograd, reci mi, molim te, kako izgleda naša prestonica u budućnosti? Brisel, Evropska unija, Brisel. Aman, kume, glavni grad Srbije nije Brisel, nego Beograd. Šta Beograd? Izvolite, ženo, tašta, ćero. Pobogu, Arso, šta je ovo? Kakav je ovo cirkus? To je budućnost Srbije. Ovo budućnost Srbije? Šta pričaš? Evropska unija, evroatlantske integracije. Šta on to govori? I zašto mu bala teku na usta kad kaže Evropska unija? Deda Evro balavac, deda Evro slinavac, deda Evro slinavac. Čuti, nesrećo, nemoj da ovi ljudi čuju za ovo pa da nam se svet smeje. Crni moj Miloje, ko te napravi takvom budalom? Evropska unija, evroatlantske integracije. Ko? Evropska unija. Sačuvaj nas Bože i Sveti Savo od zla.